απ' το χθες να κυριεύεις το παρόν μου. Χωρίς να φταίς γίνεσαι λάθος όλο δικό μου. Και ενοχές τους αγαπώ κάποιες στιγμές χωρίς να φταίς. Χωρίς να φταίς. Είναι στιγμές που η αλήθεια μοιάζει ψέμα. Είναι στιγμές που δεν μπορώ χωρίς εσένα. Είναι στιγμές που σε ζητώ απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Είναι στιγμές που η αλήθεια μοιάζει ψέμα. Μέσα μου δες είμαι μισός χωρίς εσένα. Μνήμες παλιές σ' αναζητούν απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Όλη μου η ζωή είναι στιγμές. Σιτόνια, Poluostrvo na poluostrvu ili Drugi prst Halkidikija nudi netaknutu prirodu i ono najlepše u Grčkoj, kristalno čisto more. Είναι στιγμές που ξαναγίνεσαι ανάγκη. Ξύπνας ευχές που καταλήξαν αυτά πάθη. Και οι πληγές αιμορραγούν και στα ζώντα κρύ. Και ενοχές που σ' αγαπώ κάποιες στιγμές. Na Sitoniji, na kojoj se naselja mogu nabrojati gotovo na prste samo jedne ruke, ima čak preko 70 plaža, od kojih svaka ima svoje ime. Zbog ovoga je sigurno bilo onih kojima je nakon odmora trebao odmor. Στιγμές που η αλήθεια μοιάζει ψέμα. Μέσα μου δες είμαι μισός χωρίς εσένα. Μνήμες παλιές σ' αναζητούν απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Όλη μου η ζωή είναι στιγμές. Turisti su Sitoniju otkrili 80-ih. Tada su mala ribarska naselja na ovom poluostrvu počela da se transformišu i pretvaraju u ugostiteljski raj. Pojedinci su u svojoj branši čak dotakli zvezde, ostvarivši ono što je san svakog ugostitelja. Svojom ponudom i uslugom, restoran po imenu Five Steps in the Sand, što u prevodu znači pet koraka u pesku, uspeo je da se uvrsti u prvih pet u Evropi. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά δώσ' μου να ανέβω. Σ' ένα Θεό, σε σένα τώρα πιστεύω. First welcome to this place. I hope all the best time you're here. Pre svega, dobrodošli u ovaj restoran. Želim vam sve najbolje dok ste ovde. Mi u restoranu Five Steps obožavamo srpski narod. And the time the Serbian people here must come here and one glass water. Kada su na Sitoni, Srbi moraju doći kod nas, pa makar i samo na čašu vode. Restoran sam otvorio 1984. godine i od tada je najbolji u čitavoj ovoj oblasti. The best name to this area. Because to je zbog toga što se, otkako smo ga otvorili, držimo slogana. Ne jedite odmrznuto, kod nas je hrana uvek sveža. Čak su i cene povoljnije nego u drugim restoranima.
Početkom maja Grčka se priprema da dočeka turista. Na Sitoni je tek na izgled sve uspavano i usporeno. Mir i tišina u Sartiju, gradiću na istočnoj obali, odlaze već sa prvom grupom koju su domaćini zasuli dobrodošlicom i pesmom. Sart is a tourist place from the Serbian people since Za Srbe Sarti postoji 10 poslednjih godina, a kao turističko mesto razvio se još tokom 80-ih, kada su počeli da dolaze Nemci, Austrijanci i Italijani. With German people from Austria, Italia and U poslednje vreme dolaze i turisti sa Balkana. Serbian people, Hungarian, Rumenija. Do you sleep at all because Imali spavanja leti uopšte pošto držite kafe restoran? To je veoma teško. Otvaramo u 8 ujutru, a radimo sve do 3-4 sata posle ponoći. U Sartiju svega ima, živahno je, a zapravo to je sve oce. Tokom zime sve je zatvoreno, ali od sredine aprila do kraja oktobra možete naći sve što vam treba od usluga. Kafe, barovi, pizzerije, restorani, prodavnice, baš sve. U našem restoranu pravimo čuvenu musaku, onda pečurke u posebnom sosu, zatim ostrige u paradajz sosu ili sa senfom i to je jako, jako ukusno. Također tu je i giros koji mi pripremamo, nikako onaj fabrički. Ko je to meso? Piletina, svinjetina? Ne, svinjsko je, uglavnom svinjsko, pa mi smo pravoslavni hrišćani, znate. Da, mi volimo svinjsko meso. Ne, mi možemo da jedemo svinjetinu. Srbi su slični Grcima, nisu mediteranski narod, ali mnoge stvari su iste, kako pevaju, kako uživaju u večernjim izlascima, sve to liči baš na onako kako mi to radimo. The singings, the people of the Serbians, how they enjoy the night, in the afternoons, everything. It looks like the Greek life.
Mislite da turisti iz drugih zemalja... Oni imaju drugačiji mentalitet. Bio sam u vašoj zemlji i uživao sam tokom vikenda u izlascima i svemu. Ma, sve me je podsjetilo na nas Grke. I znate, same pesme meni zvuče isto kao naše. Onog trenutka kada je prvi Srbin ušao u moj restoran i seo, imao sam osjećaj da se znamo 10, 20, 30 godina. Jednostavno sam ga odmah zavoleo. Video sam da ima iste osobine kao Grk. Sve je isto. Deli na samo to što ne pričamo isti jezik. Da sam ga pao. Već 17 godina izrađujem nakit i sviđa mi se to zato što je to kreativno. Koristim srebro, zlato, drago kamenje, granit kao u ovom prstenu. Aleksandros je juvelirski zanat učio u Solonu. 3 godine uz dobrog učitelja učinile su da i on sam u ovom milionskom gradu otvori svoju radionicu. Tamo je ipak samo njegovo zimsko prebivalište. Leti dolazi na Sitoniju, u Sarti, u svoj lokal, gde stvara, ali i prodaje nakit. Radite i sa biserima? Da, ponekad koristim i bisere. Prave bisere? Da, da, prave. Sve što koristim je dragocen. Videla sam i korale. Da, korali, turmalin, ametist, to su uobičajena sredstva za rad. Ovo ovde nisu sve vaše rukotvorine. Nisu, ima radova i od drugih umetnika iz Grčke. Svi su ručno pravljeni. Tu su i predmeti od keramike, ikone, a ne samo nakit. Koral koji mi koristimo je beo. On se boji u crveno jer je zabranjeno iz mora vaditi prave crvene korale. Zato mi koristimo obojeni. Da li oni koji ga kupuju znaju da je ofarban? Neki znaju. Kamenju se inače različitim tehnikama povećava sjaj, dodaje se ulje ili se pomoću visokih temperatura čini još lepšim i sjajnijim. Pravi biseri iz mora i okeana nisu baš sasvim okrugli.
Ne, pravi biseri nikada nisu savršeno okrugli. Imaju male nepravilnosti, ali u različitim su bojama. Takvi su pravi biseri, oni savršeno okrugli, to baš obično nisu. Radiš sa zlatom i srebrom, videli smo. Svaki dan se, znači, vraćaš kući pun srebrne i zlatne prašine. Da, ali svi juveliri moraju da, pre nego što izađu iz radnje, sve očiste. Ovu dragocenu prašinu odlažemo da bi mogli da je ponovo iskoristimo. Ne bacamo uludo zlatnu i srebrnu prašinu. Really, I didn't know that. How do you do? Kako to radite? Radimo pažljivo i imamo način na koji je sakupljamo da se ne izgubi. Tek neznatni deo zaista nestane. Don't lose it. We lose it very few. The most we take it back. Ok, ipak si ti zlatni dečak. Da, da, možda bih baš voleo to da budem. Koji žive na Sitoniji nisu starosedeoci. Njihovi očevi i majke, bake i deke, došli su na drugi prst Halkidikija i tu sebi izgradili domove tokom i po završetku Grčko-Turskog rata 20. godina prošlog veka.
I sa sobom su doneli jednu ikonu Presvete Bogorodice Marije. Ona je u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice i verovali ili ne... I to je ona velika ikona. Da, velika, uramljena i verovali ili ne, ona čini čuda svakog 15. avgusta. This is very famous icon. Da, to je čuvena ikona na Halkidikiju. Mislim da su je Grci doneli sa sobom kada su došli iz Turske, iz mesta gde su ranije živjeli. Znam da čini čuda. Ikona je doneta sa ostrava u Turskoj i veoma je stara. Nacrto je Sveti Luka, on je nacrto pet takvih ikona. Ova naša je jedna od tih pet. Luka je bio apostol. Naša crkva 15. avgusta proslavlja Veliku Gospodinu, svoj praznik, i tada je slavlje u Sartiju. Ikona sa litijom putuje ulicama grada i neki koji su imali problema sa zdravljem bi ozdravili tom prilikom. Čuli smo da je ikona u masi mogla da prepozna i loše ljude. Da, to je istina. Kako? To biste morali da vidite svojim očima. Čuo sam da kada bi se približila nekom ko je loš čovek, ko je uradio nešto loše, Bogorodica bi ga kaznila. To niko ne bi mogao da spreči. Thank you.
Yes, you feel very strange, of course. It not happens often. Stvarno, to je jako neobično i ne događa se često. Ljudi se tada mole Bogu da prestane. Mislite, ikona gura i pritiska čoveka. Ona ga poklopi na zemlju i udara. Odgura ga tako nekoliko metara. Ikona je veoma masivna i teška i ne možete lako da je podignete ako ona sama to ne želi. Istočniče živonosni, Marijo slavna, mi smo tobom svi ponosni, Marijo slavna. Tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, sveta majko. Bogom dana, Bogom zvana, Marijo slavna, zaštita si pouzdana, Marijo slavna. Tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, sveta majko Boga Krista. Video sam, bio je 15. august. Stefan Durabensi si mesa. Kaname jazmo, ja to kalo, ja kalo. Ikona kada je nose nekog pomazi, a nekada nekog obori i udara. Obično prilaze ikoni ljudi koji su bolesni. Posle toga bilo je izlečenih. Ine kapos... Ima iseliteljsko dejstvo. Thavma. Pomoć tvoju ne uskrati, Marijo slavna, licem tvojim ti nas vrati, Marijo slavna. Tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, sveta majko Boga Krista, nebo prečista i pri